Ja to glisino. Što ga što ovaj? Ti mi se vidio da pijete. Evo mene. Našemo se deljenje. Što ga što ovaj tamo ko mi ovaj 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 ovaj. Jes, Kovočurević. Pa kako? Stara god. Evo ovaj govor ide, da. Da, kuka, stvar original. Saka čas. Ti čovjek mora ostaje dobro. Inače si lip, ne znaš šta ti je danas, jel? Ajde.
Peko! Peko, još jedan kjer vode, Peko! Lijep si mi, drag si mi! Ali, ponovi to ursu! Moraj ti ponovi to ursu! Sada, maj, ko je jas? Bolje znači kako, nema bolje, maj! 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 Krijeni oko 5 sati u mrake! Evo, evo, evo! Dobij nula! Evo, prijatelji se da... Da se nije želije slovanca, ne bi znao oprav pijat, gozda. A, je. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Evo Moram ga uđe miši i sve izi. A u ga ne moram uđe. Stari, moram se ovo. Ovo se zatvori do kraja. A rana sva, ne može zatvori. Imaš ti jedan. Tiš ga obi si. Ti vali vode. Imaš nije vode. Vi. Dobro. Eka mi čala. To je dobro. Moram da namisli. Dej. Uži. Pa še im se nije s nama? Nije, kako je? S vama je Dodi. Nije minja, nije došao džep, nas četiri. Ako vam je potreba, uzmite vi njega. Uvaj se probudi. Ne, zašto je. Mi u podne ostajemo bez ljudi. Četiri boće imamo sam. Pokrenit ćeš me za lijevi kutu pa bude. Čuja. Pa to je akcija, ja gledaj kako. Ono
vidim koji će se duša nabačen, ne znam koji je duša neko će se ne znam. Niko živ ne znam. Sjeti će zima. A neko će ima. Mišao je. Nisam činio ni gađe da ti... Zdenko Vučurin. Zdenko. Z. Zagreb. Zdenko. Kiper Baraka. Je. Ivica Bošković. Pozdravko Kežić. Koga ti imam da ovo ne mrešta? Jurica Radoš. Joško Jekon. Evo je. Hello now. Should go on the other way.